Jednog voli, drugi joj se sviđa. Dalila Dragović i Filip Car prepirali su se oko Anđela Rankovića. Ona ga je srčano branila dok car nije mogao da dođe sebi od sujete. Da si mogla da biraš Anđelo ili ja, upito je car. Neću tome, rekla je Dalila. Vidi, ja te znam kako dišeš, zato znam da je ovo meni smešno, rekao je car. Došao si kao da uzimaš hranu, uzeo ovo, uzeo ono, rekla je Dalila. Da li stvarno misliš da bi ti prešla preko svega? Mene je Anđelo naučio da ne tolerišem više nikada ni jedne stvari. Ja sam htjela da mi oproste, ali on neće da mi oprosti. Bilo mu žao, zaplakao je. On kaže, nije meni toliko krivo zbog mene, nego zbog tebe, upitala je Dalila. Ti znaš da si izbrkala čovjeku mozak i da možeš da budiš sa njim. Da bi meni dokazala kako ti je lakše da ne budeš sa mnom. On je neko ko se lažno predstavlja. Ti da uđeš u vezu sa njim, ti napolju nećeš htjeti da budeš sa njim. Nemoj da se smeješ. I ti i Dejan znate da ste igrali određenu igru, nego se igra omakla kontroli, rekao je car.